Yeah, it's that Zach Super, no, she my flow. Yeah, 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 it's that Zach Super. Novi klimagamlji nas, kao što vidite, nalazimo se na Badlineu i igrat ćemo još inače mapa je Par 72. Kao što vidite u naslovu klipa, ovo je jedan od, jedan odlučujući, nije još odlučujući, ali ono, bukvalno sve, bukvalno nisam siguran da to uradim, znači bukvalno na tu foru to radim. Ok, znači nisam siguran da li da kvitam YouTube, zato što dosta vremena uložem u to, a dosta da ste mali support, tako da kažem. Znači dok neki random lik koji ima fazon, koji ne znam, dok ima neki random lik koji snima u 30 FPS-a i što je najgore, ja potrošim cijel dan bukvalno na render i na upload videa. Znači dok snimim jebeni video treba mi oko prilike pola sata, dok ga jebi ga, ne mogu ni ovaj, kao kažem, quit da snimim bukvalno. Znači dok snimim video treba mi nekih pola sata, dok ga izrenderujem treba mi oko nekih sat do 2, sve zavisi ako je video 1080p 60 fps-a. Video mi se renderuje otprilike negdje oko 2 sata, što je ono dosta mnogo, i onda na kraju dođe taj upload koji je dosta velika prilike, oko sat vremena. Bukvalno ja cijel dan posvetim i radim daily upload kako bi vi imali da gledate i da uživate, a bukvalno jako mali report. I ja bukvalno nemam bukvalno što raditi, znači cijel dan i editam i renderam i sve to. Tako da ako na ovom videu bude bio dosta velik support, ne znam, nastavit ću s rekordom. Ako ne bude, ako bude iskreno bolo kurza, kako napiše ne, mislim ne neko, ako bude većina napisala kvitaj ću normalno. I brate, nije to da većina, ali opet čisto nema vas, bukvalno niste aktivni, što mene dosta nervira. Ja velik mi ide mnogo kurac, okej, doći. I bukvalno, kao što rekao, cijel dan provedem snimajući, ja dobijem fazon 100 prikaza i dobijem fazon 20 lajka, što je ono, holy shit, brate, zašto snimaš, bukvalno. Tako da ono, znači gledam likove koji, mislim, ja sam imao sam kanal od 1000 suba koji sam obrisao što sam majmun, što ima to puno razloga za kojih malo njih ko zna, znači to znaju samo likovi s kojim bukvalno pričam na Skype, s kojim se družim. Tako da, bilo je tu hakovan i moj Facebook, moja Facebook stranica od pre, gdje ste bili svi lepo aktivni i sad malo ko zna za ovaj kanal. I trudim se i bilo je dosta supporta i svega i odjednom je pala ta aktivnost, tako da ono, znači, ne znam, brate, bukvalno ne znam šta da uradim kako bi vama to bilo, ne znam, brate. Znači sad hoću da imam na ovom videu koliko će vas da bude za to da ne kvitam, iskreno mi se, i nije da mi se, ne lefta mi se što volim, ono, bukvalno, ako vidim vas dosta u jednom trenutku da ste ušli u video i da podržite da bacite ono like i to sve, budem bukvalno sav sretan i sve to. Ok, znači ja sam ovdje dead, nisam, ok, nema veze. I ovako, brate, fazon kad vidim 100 prikaza i fazon 20 dislike i 21 like, bukvalno dođe mi sve ono kao what the fuck, potrošiš bukvalno cijel dan da dobiješ jebenu toliko malu podršku. Uglavnom, da, znači možda bude dosta hejta zbog ovoga, zato što ovo radim, ali bukvalno, ne znam, znači još ću razmišljati sutra i sve zavisi od ove aktivnosti, ovog klipa. Ako bude bio dosta podržan, ako budete bili aktivni, ja ću ostati na YouTube-u, ali fazom ako bude bilo mnogo dislike-ova poput, nemam pojma, više ne znam, brate, dojadilo mi je, brate, da ono cijel dan, kao što se rekao, potrošim i da dođem, tako i vidim komentare fazom jadan si,
očajan. Mislim, nije, već svaki ima svoj ukus za taj fazon, nekom krene da mi kenja nešto u RL, brate, i lik iz RL, znači ceo dan krene nešto mi kenja i bukvalno fazon poludi i bukvalno ne znam šta, ne znam, brate, znači stavite samo sebe u takvu situaciju da, na primjer, imate 700 fazon koliko imate suba i da snimate po ceo bukvalno jebeni dan, znači imate dan ni za što, znači dođete u školu, fazon malo nešto uzmete, učite, krenete na snimanje, record, render, upload, onda veliki pozdrav za Aleksandra, znači on je Aleksandra i Keksi, znači to su moji, kako kažem, dizajneri koji su uvek, bukvalno, uvek tu i uvek kad mi treba, oni mi naprave to što želim. Također hvala Jackiju koji je bukvalno nevjerojatan i s kim se čujem bukvalno svaki dan na Skype-u i lik je mnogo dobro, znači napravim i fazon 3 intra koje ubijaju, bukvalno ubijaju. I da, obavezno subajte Jackija zato što lik bukvalno pravi intro za 0.90, znači najmanja bukvalno cena intro, a pravi intro je kao one ljubičasti koje svi znate. Tako da, znači ljudi, sve zavisi od vas, znači da li će biti quit, to stvarno, ne znam, znači vidjet ću kako će biti support na ovom videu, ako bude bio dosta mali, stvarno ću quitati, i ako bude bio dosta veliki, ne znam, vidjet ću. Uglavnom, da, pa se završi ovaj game, pa prekinemo ovu epizodu, ja ono stvarno, okej, ajde sad idite na mene, Rush. Stvarno ono kad vidim, nema veze, ajde sad nema šanse ako nekako vidim. Okej. Znači to je to što tiče ovog klipa, nadam se da ste uživali i da, najvjerovatnije poslednji klip na kanalu i hvala svima koji ste me podržavali, tako da to je to i ljubio vas vaš Mix.